Yeah. Imaju mali cicko, jednooki jed. Ovdje neka salamiška mu je iseckana. To mu je to. Sad, za sada. Ove dve, gledajte, šta radite. Ješćete vi meni salamu i granule, obećavam i ti Sivka i ti Bengalac. Boga mi ćete jesti. Znači, nećete sad dobiti ništa, pa ćete sutra Boga mi razmišljati da li ćete da jedete. Ja mislim da ćete jesti. Neću gospoda salamu, te kako ove mačke jedu. Dok ove neke biraju, neću dedu salamu. Neću dedu salamu, samo gledajte. Bog me ćeš siv kada jedeš. Evo je, polako. A ovaj gospodin mačak, polako, polako, ješ ćeš i ti Bengalac, morat ćeš. Morat ćeš da jedeš ovo što ima. A to je prvoklasna granula. Dakle, prvoklasna granula je od 300 dinara, 2,5 evra. Evo ga ovaj mali, on je dobio da jede, izašao je dobro. Hoće da bude u društvu, hoće da se druži. Dobio je, pre dva dana je dobio za parazite tabletu. Pa ćemo da vidimo, verovatno će dobiti, morati opet da dobije. Znači kako mu se stomak napušio. Pun je parazita, bre. Ali hoće da se druži. Ja ga zatvorim u šupu, on nađe, tamo ima jedan otvor, rupicu i on izađe. Prevarant izađe napolje. Znam da ga stavim unutra, lepo ga ušuškam, šta je kada on napolje. Vidite, one jedu, uglavnom jedu. Mac, mac! Mac, mac! Ne dolazi mi žuća, sad nema ga, ga tamo leži. Ovo se malo mače umiljava, vidite ga, vidite ga, vidite ga. Ono se umiljava.
Nedjelja, 6:30, pred veče, cicke šta grickaju, dobro, a lagano. Šta da vam kažem, radi se polako, pomalo, nedjelja prolazi, sutra je novi dan, ponedjeljak, danas 3. septembar. Vidimo se, da vas pozdravim, Dejan Čupa Art. Podržite moj kanal, rad, subscribeujte, lajkujte, delite, širite. I to je to. Vidimo se, čujemo se, veliki pozdrav. Zdravo, zdravo.